Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Dragan Vasić, poznatiji pod nadimkom Tank. On je jedan od onih o kojima se pričalo i priča vezano za 90. godine i jedan potpis onako ispod njegovog imena mogao bi da bude čovek koji je preživeo 90. Dragane, dobrodošao, ili Tank, ne znam kako da te zoveš, kako Bože, te oslovljavam. Da. Da li ide Tenče ili kako već u vokativu, ali da. Ima i ja, Tank, Tenkić, Tenkista, tako to. Da. Evo, za početak da te pitam, pošto je to bilo u novinama, ja tebe moram da pitam da li si živ. Pa jesam, evo, nadam se, sedim ovde, još sam živ. Da, baš kad ste spomenuli to. Da, taj dan sam krenuo, bio za preko Mladenovca isključenje autoputa, ja i Spasijović, jedan drug moj, išli smo za Palanku. I međutim, to su dve trake, bi tako bilo neko preticanje i tu sreća što sam ja vozio, da je on vozio, verovatno bi to izginuli, i kao što se priča da smo i jesmo izginuli, pa i Kristijan Golubović i tako to, posle to bile medije, objave i tako to. I BMW petica slupana, bio sam tamo u dom zdravlja i to, ne znam, neko verovato sliko, da li paparaci, da li ono, pa su odmah objavljivali to, pa posle sutra dan piše da bivši kriminalac Kristijan Golubović, i on je poginuo, ja Kristijana zovem na Viber, kažem, brate, si, ja sam mislio, misli, to je nevezano sa mnom, tako da oni su to nekako spojili, to ja ga zovem, kažem, si živ, brate, kažem, živ sam. I onda mi, kad sam došao kod njega, da se nađemo, ajde da uradimo jedan live zajednički, i baš ima je na Face i na YouTube, i to, obojica pričamo da smo živi, zdravi, i tako to poteklo i krenulo. I onda posle toga bombarduju Viber, telefoni, ljudi zovu, pazi, zove me čovek, mislim, ljudi zovu i da izjave saučešće. I pita, brate, jel si živ? Pa dobro, ne znam, jel pričao sa mnom ili sa nekim, znači, naravno da sam živ. Tako da to teralo jedno 4-5 dana i posle već se ohladilo, vide da smo živi i tako to. A inače, tvoj put je interesantan, znači čovek koji je bio u inostranstvu, koji je u Kanadi konkretno, jel tako si bio? Da, bio sam po Americi, ali u Kanadi uglavnom dugo, da. Ti si zapravo počeo kao bokser? Jesam, malo kao kasno, od 2000-te tako nešto kao ono krenuo, ali 2002. već bilo kao ono profesionalno, pa 2005. sam tamo počeo da osvajam pojasi, medalje i tako to, i eto, sad sam već, što kaže ono, u godinama. Da, ali pre toga smo imali 90. Ti si bio jedan od ljudi koji su sarađivali sa Željkom Rožnatovićem Arkanom. Jeste, jeste. 93. godine, tako nešto otprilike, kad sam došao za Beograd, ja sam radio sam neke poslove, pa zna se, 95. pokojni Buca i Pirke. Ja sam išao da neke pare podignem, za njega 15.000 maraka. I tad su bili oni pejđeri i ne znam da se sećaš, ideš za Kanadu, znaš. I ja pogledam u pejđer, kaže, brate, beži ili će da ideš za Kanadu. Pa dobro, ja znam da sam odrastao u Kanadi, ali nisam, znaš, ono, konkretno ukapirao o čemu se radi. Mislim, bio sam ja tad mlad, šta sam imao 24-5 godina. I tako da, ja sam tad vozio ono vreme BMW-a 740 SI L, i iz Kaluđerice, tamo sam išao gde je Firga, onaj, u rupi dole. Ja sam uzao neke te pare, 15.000 maraka, za njega, sad, da li to bio reket, da li je bio dug, nebitno, to se ne pita. Ili su terili da me opljačkaju, ja to ne znam. Samo sam dobio od nekoga broj i to da se sklonim. I ja sam ti... Znači, išao kroz te uličice, znaš kako u Kaluđerici ide, gore, dole, krivine, brate. I neka garaža, nešto, ja ostavim auto, izađem
i izlazi ti Duca iz auta i na mene ne drži pištolj, već ovako, pa, 4 komada. Pirk izlazi s druge strane, isto sa škorpiona, ono. I ništa, ja upalim 2 komada da vide da imam ja, mislim da sam naoružan, ne razumeš? Jer pazi dvojica, šta, mislim, ono, ništa ne možda uradiš. I ja, kako sam trčao i skočim u neku kao šakta, nešto, ali mrak, jedno 2,5 metra, 3. I čučnem dole. I ovako, ono. I čujem ja, oni pričaju sad kao, ono, sad ćemo mi, znaš, ono. I ovaj drugi, ne znam, Pirke otišao negde tamo s druge strane i kako Duca došao tamo, ja ga pogodim tu u rame. Razumeš, i on kako pao, ja nekako se penjem gore i skočim i pobegnem. I posle toga nisam i video, uskočim u auto i klisnem, pobegnem. I posle, eto, tako čujem par meseci, znaš, poginuo ovaj, poginuo ona, tada ono bilo, vidimo se u Čitulju, znači svi redom, mnogo naši prijatelji, drugari, tako su nastradili zbog, tako je bilo vreme, ludo. I tako, to je to. I tako to krenulo to, da ga da, da ga da i tako to. A dobro, a kako si ti uopšte dospeo do toga da radiš sa Arkanom? Kako ste se vi upoznali? Pa, preko jednog čoveka, ne bih teo da sad spominjem ime, ali čovjek koji je bio isto blizak uz njega je to koji je mene kao preporučio i to da sam veran, lojal i tako to. Sa, kako se kaže, taj background i to što sam bio u Kanadi, u toj vojsci, u tu legiju stranaca 3 godine. Legija je bio u Francusku koja je 5 godine, a u Kanadi taj Royal Canadian Legion 3 godine i tako to. I uvek sam volio to oružje i to naravno sa te, kako se zove, license i to dozvole, znači za posedovanje, za nošenje, tako to. I drugo, radio sam to obezbeđenje i sa pevačima 25 godine, nema s kim nisam radio, bavio se sportom, tako da, tako, sve to krenulo tako. Da, i kad ste se došli do upoznavanja, je li tako? Da. Kako izgledalo? Ipak je to bio čovek koji je bio po mnogima gospodar života i smrti ovdje. Jeste, da ti kažem, mi smo išli za Bijeljinu, on je volao te pitbullove da vodi na te borbe i to, baš kod neki braća Zelenovići čuveni, koji su se ljudi poznati bili u Bijeljini za te borbe psa. I, da, pa mnogi su se plašili Arkana. Mislim, sad slušam priče, Arkan ovo, ovaj, ono, mislim da je živ, ne bi tako baš pričali, ali okej. Sad je takav, prošlo tu 20 i nešto godine, nebitno. Da, i kad smo bili u Bijeljinu, njegov pas izgubi na borbi. I ništa, on ispoštuje, oni sad misle, sad pošto pas izgubio, sad će tu da bude haos, ma kak' iže, ko je džentlmen čovjek, gospodin čovjek, znači, odmah ispoštovo, platio sve, i tako da, znaš, mislim, ne mogu ja nekog da nateram da mene voli, ili tebe, ili njega i to, znači, 100 ljudi, 100 čudi, to je uvek bilo, znači, uvek će da bude, kako ti kažem, ali postoji taj kodeks, ta pravila i tako to, znači, u ono vreme znalo se šta može, šta ne može, s kim može, s kim ne može, ne razumeš. Tako da, eto, to tako se izdešavalo i, mislim, evo, kao što sam s Kristijana sad, znači, mi smo nerazdvojni i to, vidim ljudi baš, evo, malo pre nešto pišu, neke gluposti, to ne obraćam pažnju, što kaže Kiki, neka pišu, razumeš. I, jel ti ne može sad sa svima da se zameriš, razumeš, pa, za velike ljude, da i ne spominjem političare i malo jači, pa pišu svašta, ovo ono, pa šta koji sam ja, ne znam što. Znači, neka pišu, uživajte sa mnom. Da, a kako je bilo onda posle toga, imao si poslove neke sa njim, sa Arkanom? Pa jeste, kažem ti, to sam išao, završavao, eto to, idi pokupi pare, idi to, da, bio sam baš blizak, ono, mislim, za mene je bio korektan čovjek, evo ja... Isto te i kažem, kao što sam s Kristijanom, znači to je veliko poštovanje, imam auto, znači ja sam vozač i telohranitelj, znači ima poverenje čovjek da vozim njegovu ženu, Kristinu Spalević, sina njegovog, znači kod njih sam, idem sam sa njegovom suprugom i sa detetom ili sa njom, gde treba da ide da to, znači i to je pazi poverenje, znači ima sina naslednika, znači ja moram da stanem tu na front line, što kaže, ne daj Bože, i to je provereno stvar, znači nije tu šala. Ja taj posao radim, znači, dugo. A dugo, mi se znamo iz 90-ih, ja i Kristijan Golubović, tako da
ima tu mnogo ljudi u Srbiji, pogotovo po Beogradu, ali mnogi su neki njegovi ti, kao što kažeš, treba da budu verni, ali čuo sam da su neko ko njih, nebitno sad ko je, i to skoro nekim mu okrenuo leđa i tako to, ne znam s kog razloga. Tako da, želim da mu se zahvalim, meni je dosta pomogao i dosta sam postigao što se tiče toga sa njegove strane, mislim. Ajde još ovu priču da pomenemo, znači sa Arkanom, imao si te poslove sa njim, jesi imao neke nezgodne situacije, zato što si sa njim sarađivao, da je neko pa, hteo nešto da naudi možda? Pa, znaš šta, Arkan je bio straj trepet u ono vreme, znamo svi ko je bio Željko, komandant, mnogi su se plašili i tako to, ne, nisam imao, osim taj slučaj 95. što se desilo, to je bio vlasnik tri restorana, ne razumeš, znači ja nisam išao da nikakvi reket naplaćujem niti ništa, ja sam samo došao, čovjek mi lepo dao pare. E sad, ne mogu da grešim, možda taj Tomislav pokojni, što je bio vlasnik, ne znam, on je umro od raka ili nešto, ne znam, još ima 7, 8, 10 godine, ne znam tačno. Možda je on to nešto platio njima, ne razumeš, da me smaknu, likvidiraju, a možda nije, možda nešto totalno drugo. Ja to ne znam, ja to još nisam, to. Ja sumnjam da je to ta priča, ali to sad, ko to zna. Evo, jutro, sinoć me u stvari zvao čovek da mu brat rođen traži pomoć, ako možda nekako saznamo ja i Kiki preko njegove te vezice i to. Brat rođeni, 99. koji je nestao. On kaže, ako treba doći ću u Srbiju, platit ću sve. Ja kažem, ne treba ništa, druže, za takvu situaciju, rođeni brat i to, tu smo da pomognemo što možemo. Znaš, ali kaže, ja kažem, jeste prijavili u policiju? Kaže, ma jesam, sve to, niko ne zna što, čovjek je jednostavno ne zna. Tako da, ima tu dosta tih situacija, priča. Kako da kažem, ja sam isto, sad, što kažeš, čovjek u godinama, imam isto dve čerkice, znači, ja sam protiv to nasilje, protiv to, kao što su, na primer, sada ovo što se izdešavalo, ovo sa decom i to, pa su malo tu pisali po medijama, po Facebooku i to, krivili kao nas, mislim, ne bukvalno direktno nas, ali da, zbog te emisija, zbog naše te slikanje i eksponiranje i tako to, da kažem, mislim, pazi, ne možeš ti da... Možda sad neće se složiti sa mnom, ali ja mislim da tu prvo, kako je sve ovo krenulo, baš što ovaj gospodin malo pre pričao, prvo Amerika, znači pred rata, pred celog rata, to je sve bilo isplanirano. Ja sam od 76. do 79. dobio državljanstvo, ja sam tamo skoro 40 godine po Kanadi i po Americi. I pratim to i znam. Ne želim da se mešam u politiku, jer politika je nešto posebna priča i to, ali mogu da kažem ovako, da nismo, mi nismo navikli na ovaj amerikanizam, kao prvo. Ovde je amerikanizam, uveli su, ja znam da je 21. vek, pre su bili oni fiksni telefoni, razumeš, pager i to, ajde, okej, ali ne možeš ti, roditelji su krivi, razumeš, ne možeš ti da kriviš tebe, mene, ovog, onog, što sad, otkud mi znamo, mi sad sedimo ovde, može neko sad uleti tu i ono, znači, šta, Kristijan Golubović je kriv, Dragan Tenk je kriv, Legija je kriv, što je čovjek u zatvoru. Znači, ne može to, druže. E sad, YouTube, kad ukucaš na YouTube, ima kako se... Jel, pazi, taj mali iz... Što je uradio taj slučaj, taj masakar. Ti moraš, brate, da znaš da napuniš pištolj. Mora da znaš da ga repertiraš. Mora da znaš da ga nišaniš. Znači, nije to. A drugo, on je, viš ti, on je pravio te skice, kako, gde, koga, šta. Razumeš? Mislim, pazi, to su velike stvari. Nije to jednostavno. Znači, ti si planirao ubistvo, planirao si sve to. Razumeš? Znam po sudu u Kanadi, ne znam kako, kao nas u Srbiji, kad planiraš tako nešto, organizovani kriminal ili kako već to pod kome spada, drugačije se tretira. Drugačije se tretira kad mene ti napadneš, ja izvadim utoku i pucam te, na primjer, u nogu ili te ranim ili te ubijem. Za samoodbranu. A drugačije, kad ti već planiraš, uradiću to, čakaj bre, znači ti si, razumeš? E, sad,
Znači, na YouTube ima to. Američki filmovi, deca gledaju američki filmovi kako se pucaju, kako svašta i seksualne stvari i ovo i ono. Znači sad, meni pišu, šta ćeš ti da ideš 15. septembra u Zadru? Slušaj bre, mene ne interesuje to što oni rade tamo. Razumeš, mene interesuju pare. Ja zato sam hteo da idem, ali pošto ajde sad nema... Gde si hteo da ideš? U Zadru, 7. Aha. 15. septembra. Pa tu ovaj moj prijatelj Nemanja Marković iz Niša, ovaj, on je... Da. A kaži mi, da se vratimo na ovaj period prošlosti, pomenuo si Legiju. Da. Kako se vi poznajete? Pa preko Arkana je to, da. Nisam baš ovaj, bio nešto blizak sa njim, znam da je Kiki bio više sa njim, ono, ali, jer ja sam nešto kratko bio tu, dolazio, odlazio, išao preko u Frankfurtu, i to, ali da, da, mislim, mi smo sve ta generacija, on je 69. Kristijan, ovaj, izvini, 68. Kristijan 69. ja 72. znači, eto, 51. sad ću ja, tako da, pokojni Željko 52. tako da svi smo mi tu, ta generacija i tako to. A kakva je bila priča kada si pomenuo, dakle, da si bio u Frankfurtu, kako su naši ljudi stajali tamo? Pa da ti kažem, ja sam isto po Frankfurtu radio malo tamo neke stvari i ovaj, baš što Kristijan kaže, kad je milicija jurila, ovaj, beše sa Porsche-om, ne mogu se setim, i Kristijan izlazi i kaže, počeo se dare, kaže, ma vi ste fake policija, svađa se tamo, sedi bre Kristijane bre, kad dođeš još dve patrole, znaš, e sad, pošto mi smo fake, ajde po 1000 maraka i ajde u Bajbuk. I to je baš bilo ono, baš kod njega na emisiji smo pričali o tome. I ovaj, a mislim, drugo vreme je bilo ludo vreme, brzo, tad se živjelo brzo, drugačije, bilo mnogo para i tako to. Radilo se, mislim, radilo se svašta, trošile se pare, izlasci, mislim, ko je imao, imao, ko nije, mislim, ko i sad isto to, ti, ono, činjenica. Je li moglo da se pravi para sa Nemcima ili s našima, kako se... Ba, sa našima. Ja, evo da budem iskren, verovatno sad gledaju mnogi i slušaju, ja dok sam radio neke stvari po Kanadi i Americi, sa našima što manje sam radio. Evo zašto. Naši ljudi koji su otišli tamo i isto proveli koliko sam ja proveo, bile je mnogo prodaje. To mogu slobodno da kažem, neka se ljuti na mene ko hoće, jel, i to. Izdaje, prodaje i tako to. Dok sam radio sa Rusima, sa Kinezima, sa Rusima najbolje. Rus to ti kaže, da, da, njet, njet, ispoštuje te, plati ti, odradiš, nebitno šta radiš, da li si, nebitno šta, uvek. A sa našima tamo, uvek je bilo problem. Znači, to je uvek, brate, znači, nemoj da mi priča niko ništa, ja sam 40 godine po Kanadi i Americi na papiru, putovo, vraćao se, ovde isto i tako to radio, šta sam radio, nebitno, i to. Znači, to je uvek bilo tako. I, da ti kažem, sklanio sam se od naš narod, volim svoje Srbe, naravno, vratio sam se u Srbiju, živim ovde, nostalgija vuče meni ovde u Beograd je... Kaki bre Las Vegas, ovde je milina, lepota, volim svoj narod, volim svoju zemlju i sve to. Što kaže, eto, ja sad imam dve čerkice i to, skrasio sam se kakav sam bio i to. Tako da, to ti je to. A kako si radio sa Rusima, kako je raditi s njima? Pa sa Rusima, da ti kažem, zavisi šta, mislim, kakav zadatak, mislim, ne, nije bilo nikakvog ubistva i to, bilo je, što kaže, više ono, da su bile krađe, da su bile naplaćivanje, da su bile kupljenje para, da li je bilo, na primer, neko nekom preti, pa ti ideš, rešavaš probleme i tako to. Vrlo su disciplinovani to. I isto sa nekim tamo Albancima isto, jer on kad ti da tu besu njihovu, mislim, stvarno, naši tamo ljudi, ne, svaka čas ovde, ja mislim, Srbinje Srbije, možda bude i u Kinu, u Pakistan, nebitno, ali naši su, bre, mnogo se iskvarili. Da li su prihvatili taj američki sistem, taj amerikanizam ili ne znam kako da nazove, znači, pazi, ja sam tamo isto maltene faktički odrastao, ali nisam pustio da me sistem odvede i da me, ono, znači, nisam dozvolio to, razumeš? Ali neki su prihvatili to i to mene uvek to smetalo, taj njihovo to, ne razumeš?
Ja ne mogu da kažem, meni piše u kanadski pasoš Canadian, razumiješ? Meni to, mislim, ok, ja sam Canadian, ali po njihovom, po papirima, po dokumentaciji, ali zna se ko si, brate, razumiješ? I to. Da li ima mesta, pričamo onim da, odnosno istini, što govorio za Ruse, da su nemilosrdni, da nema praštanja i ostalo? Da, to da, da. Ja sam gledao, ja sam gledao kad bilo nešto, kako ti kažem, nije ispoštovan posao ili tako to, ništa. Sa one klješte što seku, znaš, one velike što seku katanci po školama, ono, da bi... Da, mali prst i seče i to ti stavi u kutiju i vdati ga, da možeš valjda da neseš tamo pa da ti ga ušiju. I seče ti mali prst. To je za početak, znaš, zavisi šta si uradio. E onda idu dalje, ovaj, onaj i tako to. Znači, to sam gledao svojim očima da zbog neispoštovanja dogovora ili posla i to da. Da, vrlo su. Ali što se tiče kad uradiš, šta radiš, da si radio pošteno, na crno, na kvarno, na nebitno, 100% su tačni. Rusik nema zemance. A kod Kineza, kako je? Kinezi isto. Malo su, mislim malo, Kinezi su malo tvrdi i to. Razlikuju se ovi ovde. Ovi, ne znam, ja i pitan, jel pričate mandarin, kantonizi, ja sam bio u Hong Kongu, bio sam u Šenghaj i tako to. Jel oni, znaš, ja znam njihov ono malo lei homa, ho ho ho, znaš, i tako to. Malo te par sitne reči, bio sam, ne znam, 6-7 meseci. Ali oni, vidiš, niti pričaju mandarin, niti kantoniz. Sad, ne znam odakle su i to. Ali svi, kao vidiš da ta žuta raseda, odmah svi Kinezi. Ali ko zna odakle, ne vidi. Ali, da, ovi Kinezi što su pravi tamo po Americi i to, mislim pravi drugi, iz drugih delova i to, jesu tvrdi, što se kaže, para i to, ali ispoštuju, znaš, ispoštuju što se tiče dogovora i to, zavisi šta da mu radi, znaš. Obično oni vode, oni zovu guajlo, mi smo beli ljudi za njih. Vole koja je istatuiran, nabildovan, da bude uz njih telohranitelj. Znači isto kao što sam imao sa Kristijana i njegovu suprugu i dete, vozač i telohranitelj i tako. Oni vole da imaju tako jednom ili dvojicu 24 sata. Znači jedan dežura naoružan sa kalašom, drugi odmara pa dolazi, ili na 2 sata smena i tako to. Tako da, to je, da, mislim, pazi, opet ljudi ne razume, Evropa je jedno, North America je drugo, Kanada je Amerika. Znači, to je 4 sata, ide samo avion koji ide od 950.000 km preko bare, preko Atlantsko more. Znači, to imaš 12.000 km, drugo. Evropa je Evropa. Šta ti sedneš na bus, dođeš u Beč, dođeš u, razumeš, 8 sati. Pa do Pariza se ide autobusom. Pa da, znači, ono, razumeš, a ovo ne može, brate. Još valjda nisu smislili da bi naprave neki most koji možda ide, ono, 10.000 km stigliš tamo, pa ne znam za koliko 10.000 km pređeš, valjda, 10-ak dana jebeni. Zavis je kako, koji auto, voziš bogati Verona, 300 na sat, pa i tako. A u Kanadi si pomenuo da si živeo, odnosno da si bio pripadnik te legije stranaca. Kakva je to bila obuka? Pa, vrlo disciplina, to ti je boot camp. Pa ništa, ideš, prijaviš se. Mnogi idu koji su izgubili oca, majku ili, kako ti kažem, ili kad završe nešto na ulici sa kriminalom ili to, pa te oni... Pa će da pobegnu u stvari od nekog života koji su imali do tada. Ja nisam imao taj problem, hvala Bogu, meni i Keva i Čale živi. Keva mi je tamo isto neki advokat, Čale mi je ovde u Svilajnac, pevač i tako to, drži te restorane. Ja sam uvijek voleo tako taj život, vojska, malo live, što kaže, ono, aktivno i to. I da, jeste vrlo strogo, vrlo disciplinovano, ustaje se u 4:30, truba svira, znači vežbe, ono, klasika, da. Ali velika razlika nego što je u običnoj vojsci i tako to, tu se uče drugo. Isto, krav magu smo trenirali, ove, vojnu krav magu i onda druge vežbe i tako to, da, to je... Lepo da se zna. I lepo za sebe, za zdravlje. Lepo je biti vojnik. Ovo što su uradili ovde kod nas, samo su napravili debile, pedere i lezbejke. Malo pre gospodin priča, kako se zove, ne daj Bože da pukne puške to. Pa ko će ljudi da brani? Ko bi brani? Mi kao imamo vojsku neko. Mislim, daj bre.
Bogo je ono se znalo, dok je bilo, mislim, ne podcenjujem ništa, ali ne znam, znam da bi tu bilo vrlo zanimljivo. Naprimer, jedino rezervisti da dođu. Znači, morali bi mi da se opet, što Legija je rekao, pustite me ljudi da izađem, da rešimo, da skupim ljude, da svi se sakupimo i da idemo da rešimo to pitanje. Ali i da se vrati nazad, u Zabel. Ali vidiš to, oni neće da dozvole. Kako je, evo pomenuo si tu obuku u tim specijalnim jedinicama kanadske vojske, da li si pomišljao u nekom trenutku da odustaneš, jer ipak to nije lako? Pa nisam. Jesam, kako ti kažem, posle 3 godine oni te šalju, kad je bilo ono baš Irak, da, ono ili da te šalju kod Kadafija tamo ili tako to. Ja jesam bio u Iraku, baš u Krkoku, Tigris, tamo deva reka Tigris, u Bazru, odakle baš Saddam Hussein. Ta neka automobili sam vozio, ovi Chevrolet Impale, oni veliki, 8 cilindra. Jer tada je bilo, valjda, 93. u pičku matra. Da, sam ja 91. došao ovde u Beograd, baš kad je zakuvalo. I ovaj, tero sam neku, 2 Chevrolet Impalu, 8 cilindra, brate. Kod njej gorivo bilo 18 cente, litar, razumeš? Za 20 dolara ga napuniš, brate, 80 litra, kaki, gdje se vozi. Jer oni imaju to. I ovaj, da, onda, obično, kad si u njihovu tu vojsku i to, oni hoće te šalju u Lebanon, u Irak i to, šta ima ja da ratim s njima, na primjer, razumeš? I da li plaćenik, da li neplaćenik, nebitno, razumeš? Mislim, ludo je vreme bilo i to. A, da, ako ne daj Bože zatreba ovde, kod nas, normalno, tu smo, da branimo našu otadžbinu, našu familiju i to, tako da, ovaj, da. I ti nisi hteo da ideš u te misije? Ne, ne, nisam. Pa znaš šta, bio sam tada mlađi, kako ti kažem, drugačije sam razmišljao nego sad, drugo vreme bilo, nas. Kako si odlučio uopšte da, ajde kažemo, da dođeš ovde? Jer i završio si to, nisi hteo da ideš u te misije, rešio si ipak da dođeš ovde. I misliš, to u tim teškim godinama, da. Pa ja sam se vratio, evo kako, ja sam dobio neku invalidsku penziju u Kanadi, pa rešio sam da, malo me i vuklo, da ti kažem pošteno, ta nostalgija, znaš, gledaš naš grant, pa gledaš ovo, drugo, znam da sam bio tu i 90-ih i to. I onda me vuklo srce da se vratim u našu Srbiju, znaš. I ajde, dobio sam tu invalidsku, ja kažem, ajde, ću da živim, jebi ga, 1000 evra, nebitno. Međutim, prošle godine, da ne slažem sad, ne mogu se sad prošli ili preprošle, tako nešto. Neko me prijavi tamo, jer ti kao kanadski državljani, znaš, mora da ideš da se javiš na tu invalidsku, ili nije to staračka. Da, da, i tu mora i da se proverava. Da se proverava, da si živ, da li ono, jel, znaš, podižeš taj preskripšen. Da li su nestali uslovi koji su doveli do toga. I neko me prijavi tamo kao, znaš, on je tamo, on, ovo, ono, i oni, mislim, nisu oni, oni su samo prijavno zaustavili. Međutim, ja sam zvao, kad je 6 sati razlika, ovde kad je, na primer, 3 posle podne, 4, tamo je 10 ujutru. Znaš, onda ja zovem i pričam, dobar dan, ovo, ne može. Kaže, vi morate, gospodin, da dođete lično da vas vidimo, da imate taj razgovor i to. Ja kažem, ne mogu, baš je tad bilo posle korone ovo, baš ono. I pa da, prepošle godine tako nešto. I još nisam otišao. I tako da sam ostao bez toga, mada to mi sleduje, to je taj permanent disability, znači doživotna ta invalidska, mislim, dok ne napuniš te 64, 5, ne znam koliko je sad, ja nisam već 7-8 godine tamo, pa ti oni to kao zadrže tu invalidsku, pa ti od staračke još nešto dodaju, mada kad pogledaš, kad oni to obračunaju, opet će da bude isto oko 1000 evra, tako nešto. Tako da, isto mi se vate, da li staračka, da li ova, zove kako hoćeš, samo vi dajte pare, tako da, zaslužio sam, bio sam tolike godine tamo. Ono što si pomenuo, to su ti napadi koji su bili na tebe, dakle, ovo sa Ducom i Pirketom, oni su posle stradali, jedan i drugi. Pa da, ne znam od koga, šta, kako, zbog čega, da, nastradili su, pa kao eto, svi što su većina završili, moguće da sam ja trebao isto biti tu, kao zbog toga ili zbog drugih stvari, ali eto, ja sam posle vratio se za Kanadu i nisam dolazio, Boga mi nazva, jedno 15-17 godina, isto, tad sam se vratio, pre 17 godina. A kad si upoznao Kristijana? Kristijana mi se znamo još iz 90-ih i
drugovali smo i sećam se 99. On, kad smo se videli, tad je on otišao za Grčku i tamo je to baš odležao tamo to i tako. Ja sam isto imao malo nešto 7 godina iza sebe. Gde? U Kanadi. U Kanadi? Da. A kako izgleda tamo zatvor? Jer ljudi govore ipak, ovi naši zatvori ovde su, ne znam, kao neke rupe tamo u civilizovanom svetu, kako nazivaju Kanadu, tamo je kao u hotelu i tako dalje. Pa jeste, može se kaže hotel. Sad ima ovaj novi napravljen Supermax, baš u Torontu. Jeste. Da prolaziš kroz neki liftovi. Nije lift koji ide gore-dole, već lift kad uđeš u njega, on ide levo, desno, pa gore, kao ona kocka. Znaš, i tako da te zbune, da ne može, kako bekstvo, pa ko je bekstvo, čovječe, to je napravljeno za 10.000 taj Supermax, jer su neki stari zatvori koji su bili, ono, ima tamo Milton, imaš Mimiko, imaš, ja sam bio davno u taj Donđel, znači, ko je slušao, oni znaju, taj Donđel koji je zatvoren, tu su bili čuveni, poznati ljudi, ja i poznati Stevan Pavlović, i tako to. Taj zatvor zatvoren, pa su ti 2-3 zatvorili i onda su napravili taj Supermax, ali tu ti baš ono, mislim, ne pocenjujem ništa, ali tu malo jeste ono, ali uvijek je bilo to pravilo, zna se u zatvor kako treba se ponašaš i tako to, da ne pričam dalje, da, kao hotel možda kažeš, znači imaš dva ova kreveta, imaš tu toilet, imaš sto, imaš mali neki televizor, ali su napravili rešetke da ne možda razbiješ da ono, znači imaš tvoj daljinski, znači ti, tvoj kolega koji ste tamo imate, znači svaka ta soba, ćelija ima, televizor ima sve, znači, u taj novi zatvor. Evo oni, još oni stari što su kao, ono, nije to to, ali što se tiče klope, da, znači imaš doručak, ručak, večer i to nije kao ovde, dobiješ jednu paštetu i pola hleba, brate, od juče prekiče. Razumeš, šta ja 120 kila, meni treba 20 paštete da pojedem. Tako da, klopa, znači imaš pire krompir, imaš neko meso, imaš tu povrće, pa onda imaš one, jedno mleko dobiješ, na primjer imaš orange juice ili neki taj sok, onda obično mleko sam uzimao, od prijatelja uzim po 4-5 mleka, ja sam tamo trenirao i to, i kad bi da hoćeš cigaru, onda daš jabuku, ili nešto, ti meni daš dve cigare, znaš, te trampe i to, kao verovatno i ovde to ima. Ali da, da, mislim, velika razlika zatvori tamo. Mislim, pazi, ja to pričam odavno, znači ja sam ovde već koliko dugo, znači to je ono odavno, sad verovatno još ono i bolje i... A kakav je tretman od strane straže prema? Pa, da ti kažem, većina koji su radili u taj Donđel, taj čuveni zatvor, su ti prebačeni u taj Supermax i to, ti, kao što bilo zove Miloševića policajci, ti stariji, oni kad je vidiš, on sedi, ono, jede tamo, pustite, razumeš, ti vidiš, ono, ovi sad, nova generacija, znaš, idu u Kamenicu, pa sve po knjizi, ne, može ovako, morate kaznim, ono, znaš, ovi koji su stariji, oni malo ti progleda kroz prsti, pazi, nisam ja, ne pričam ja sad to da bi sad ja prekršio zakon, pa sad, ej, ali ovi, znaš, već, pred penziju i u penziju i sad progledati. Neće da talasa. Neće. A ima iskustva već. Ima. Ima, pa da. Da razumeš. I onda mu kaže, izvini, pogrešio sam, možda sam 5 km prešao ili, znaš, ono. I onda ti progleda, ali imaš, ne letiš na nekog, brate, još kad te vidi istatuirano, ono, ono te gleda kao kad si stani bre čoveče. Pa ja sam porodičan čovek, ja imam dve čerkice, znači, mislim, što kaže, za Kristijana i za mene ili za ovo, šta je bilo, bilo. Čovek je odležao svoje. Čovjek je gospodin sad, Kristijan. Ja baš čitam nešto, jutro pričam, pišu nešto tamo. Ne možeš ti sad, čovjek, znači, ima, živi, ima ženu, ima dete, porodičan čovjek, ima taj restoran, Bauk, na Voždovcu. Mi smo tu stalno, svaki dan. Ima stanove, ima lokale. Mislim, možda ga pljuješ da ga mrziš. Ako ga ne znaš lično, nisi proveo godinama sa njim, nisi se družio, nisi... Mislim, jedino iz inata, kao što mnogi pišu i tako to, lako je laprdati preko interneta. Razumeš? A kad mu treba dođe u facu da mu se unese, da mu kaže to, to, već druga priča. Mnogi se ne pojave. Mislim,
Ja to kažem iz iskustva i to. Drugo, on čovjek ne želi problema. Čovjek se smirio, odradio svoje što je trebao da odradi i čovjek je, znači, vodi biznise, muči se. On je stalno u pokretu, Kristijan. Znači, trči za ženu, za dete, za restoran, nabavku. Ja koliko put idem za restoran, donao sam 10 džaka po 10 kila krompir. I to kod mene u Zemun. Razumeš? Jel tast i tašta rade ljudi po 15 sati. Jer stvarno krenuo biznis dobro, svak, mislim, hvala Bogu da mu ide dobro i njemu i njima, i to da imaju ljudi, jer oni stvarno žive luksuzno i oblače se i troše i, mislim, nek su živi i zdravi, brate, namučio se čovek i zaslužio, mislim, što jeste, jeste. Ja ga stvarno gotivim, volim i hvala mu, mene je pomogao mnogo i zbog njega sam mnogo postigao, evo, verovatno sluša, i moj je brat, volim ga i za njega sam tu uvek, uvek spreman, za bilo šta. A kako gledaš na ove druge koji su, eto, bili u tom vremenu? Ovde su bili gosti, bio Jovke, jesi njega upoznao? Čekaj, Jovke... Ili Lepi, ili Lepi Branković. Zoran Branković, pa da. Lepi, skoro smo bili zajedno, ovaj, da, Lepi. I evo, caci mi se javio, isto, ovaj, Slavko Stanović, on je sa Lepo, baš su drugari, da, oni su super. To su tri brata, ovaj, Brankovići. Da, Saša, Goran da. I Zoran. Da, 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 super momci, znam njihovo sve šta su bili, ko su bili, svaka čast. Mislim, dobri smo drugari i sve to, da. Takođe je bio i Gradimir ovde, pa se onda pojavi neka priča o, ovaj, oni su bili zajedno u emisiji, Lepi, Kristijan i Gradimir. Pa je posle bila svađa sa Gradimirom. Pa jeste, nešto sam čuo, ne znam tačno šta je ispalo, ja sam stalno kod Kike na emisiji dođem, pa idemo zajedno na klopu, pa i to. Nisam baš bio tad, ne znam, ne šta, ja sam ti toliko isto nešto kući završavao, ali čuo sam da nešto ispalo, ne znam baš tačno šta je ispalo, ali da, čuo sam da nešto ispalo među njima i to. Pa dobro, ne šta, kako ti kažem, dešava se i to, ja isto, Kristijan na mene, isto koliko puta, mislim, pazi, on je živac, on je mnogo dobar, ali za sekundu eksplodira, kao ona temperana bomba, on je na mene koliko puta, ono, ali zbog moje dobro, zna on, kaže, draga, tenki, ja znam da si ti prošao i Ameriku i ovo i ono i bio si, ali hoće neke stvari da, razumeš, on je takav vrlo principan. Mislim, ko ga ne zna, ljudi ga možda znaju ovako, čao, čao, zdravo, zdravo, ali kad ti provedeš vremena sa nekim dugo, znači maltene 24 sata, ili mnogo vremena, onda upoznaš i neke stvari, znaš i tako to. Znači, ja to slobodno javno mogu da kažem. Ja sam sa Kristijana, znači, ovako. Kristijan je nešto posebna priča. Pomenut ćemo i to. Ajde da još ispričamo zatvor u Kanadi. To ti je prvi put bilo da si... Pa nije prvi put, ja sam bio skoro svaki zatvor tamo. Prvo taj, to je bilo, ne mogu se zatim koje godine, nebitno, ali taj Don Gell, pa u Milton, pa... Ujevate, ne mogu se... Evo, na primer, sa Cimerom, kako se izgradi odnos i tamo i ostalo, jer... Jer to ko ti zapadne, jel tako? Pa, ko ti zapadne? Pa, bio jedan crnac tamo, ali oni su okej, oni su, vole Srbe, oni su kao i mi, vole muziku, oni repuju, znaš kakvi su crnci, kao na filmu baš, oni su, pa, znaš šta, ja sam odrastao tamo, pričam engleski, završio sam ja 4 godine fakulteta, pa, za taj computer science, mada nisam radio to, nikad to sam i zaboravio, to, za te neke web sajtci i tako to, i, ovaj, ba, svašta sam ja radio, znaš, mislim, da budem iskren, ali, eto, krenuo sam malo tim... nekim drugim putem. Meni je Keva advokat tamo, Čale mi je pevač ovde. Ali eto, volio sam uvek da budem ono što kaže, se mangupiram, da se zezam, sin jedinac. I volio sam tako društvo, taj fast life i tako to. Nisam nikog, eto opet, mislim, nikog ja nisam povredio. Nikog ja nisam uvredio, razumeš? Jesam ja vrlo nezgodan za što se tiče porodice, žene, dece, isto kao svaki, što bi roditelj, kad su meni došli da mi uzmu decu, centar, ovo ono, ja sam neke stvari, nisam pretio, nisam ništa, ali se raspitali šta ovo, ja sam rekao, nemojte ljudi, na. I onda došli, brate, došli kući kod mene, ja kažem, što niste poslali ceo bataljon, brate, za jednog čoveka, znaš, i to su po kiši vozili mene i decu
do Supa Zemuna 200 na sat, kiša. Ja kažem, usporite detetu, ne znam, žuri ili žuri, zašto? Mislim, neke stvari, ajde, nebitno, neću da pričam. I ove, neke stvari nisam ja zaslužio da tako se neko ponaša, razumeš. Ali hvala advokatu da ovaj, rešavam, rešio sam dosta stvari i tako. Jesi imao problema u zatvoru negde, da neke obračune ili tako? Pa da budem iskren nešto, imao sam par tuča koji sam ja prvi ne izazvao, ali krenuo prvi, jel moraš, jel, ono, znaš, poslovica, ako prvi udari kao pobedi, tako to, da, to sam zbog toga, kad sam ja nosio, ovaj, kad su me dovodili tamo, oni ti daju, znaš, zamotano čebe, taj kombinezon, narandžasti kombinezon, na leđa piše broj tamo, i koji si kao blok A, blok B, C, D, nebitno, i onda ja idem, oni dvojica iza mene, znači imaš tu lisice na nogi i na ruke, i onda držiš tako u ruke i onda ideš, znaš, do tvoje čelije. Međutim, oni, znaš, dobacuju zvižde, kao nov došao, to ti svogde, znaš. I, brate, dva Kineza me napaduše mene. Znaš. I ja ništa, počeo ono. I ništa, ja izlupam tu, posle dobijem tri dana samice. I onda od tada, znaš, jel da nisam tako postupio, brate, to bi ko zna šta bi radili, ne znaš. Tako, eto, u to, mislim, to, te sukupe sam imao. Ali da sam imao problem, posle, kaki, posle smo trenirali, sklekove, teretana, ovo, ne, nikad, ne mogu da grešim. Ja, barem, nisam imao problem. Takav si sam. Tako morao da osvojiš svoje mesto, u stvari. Pa da nije, si puštio da te prebiju, drugačije bi bilo. Da, da, pa ne sa mnom ili bilo s kim. Mislim, zna se, to je taj kodeks, to pravilo u zatvor. Moraš da su, ili, mislim, mnogi ne, mora da se uklopiš. Znači, ne znam ovde kako je, ali tamo, ako je telefon, oni payphone na govornici, ako je spuštena slušalica i ovako klima, razumeš, znači ne diraj je. Jer taj telefon je zauzet, na primjer, ne mogu ja koji sam došao pre mesec dana, onaj što je 15 godine već leži i treba još 10. Znači, on je šef kuće, big boss. Znači, ko je stariji, taj ima više pravila. Sad ne znam ovde kod nas kako je u Zabeli, u CZ-u i tako to, ili KPZ Niš. Ovaj, evo baš jedan moj prijatelj Bek s Amsterdam koji je 30 godine proveo, a 15 godine u KPZ ovaj, Niš. Baš smo se čuli malo pre. Čestito mi za emisiju. I ovaj, da, znači pravilo se zna, red, znači to je, ali mislim osnovni red, treba da se zna taj ko je stariji, znači taj vlada, taj tako to. Ko ne poštuje? Pa, ko ne poštuje, dobije eto, batine, uzmu peškir, pa zamotaju katanac ili šolju. Znaš, sad su počeli plastične šolje, su prebile one metalne. Pa šta rade, uzmu upaljač ili nešto, pa kuvaju tamo, skidaju gumu od ove patike, pa onda rade tatovaže, kao što je ovo urađeno ručno. Sa iglu i konac, uzmeš iglu, pa zamotaš 100 puta, 200 puta, i onda umočiš u to što si istopio i ručno. Mislim, rade svašta bilo to gluposti i to. Znaš, a znaš šta je tu najveća fora da ti psihički ne prsneš? Znaš, ko je prošao rat, ko je prošao zatvor, odvališ dasku 10 godine, 20, kao što moj Kristijan 20, koliko, 4 godine, ili ovaj 30 godine, ili nebitno, i 5 godine, bre, i dan jedan ti je, bre, psihički da pukne čovjek. Hvala Bogu, ja sam još, ono, smatram da, sam normalan, što kaže, ono, ali dobro, ja imam nekad isto te malo bubice na vatru, ali... I kako ti gledaš na, to što su bile te sačekuše i ostalo, da nije bilo onih nekih dvoboja, nego neko nekog dočeka u mraku i onda ga ukloni? Pa da, zna se da ima, na primjer, da su, da tuš, ima tuševi, ono, i onda vidiš samo kad, na primjer, svi se tuširate i kad vidiš dvoje, troje već svi izlaze, ti ostaješ sam, e onda ti ulazi taj. Jer ima, obično su bile ove grupe, ili Banditos, ili Hells Angels, ili te meksikanske grupe, ili te gang members i tako to, znaš, i onda vidiš čim izlaze, neće niko se meša. E, onda, brate, si peškir, uzmu peškir, pa zamotaju i onda udri po leđima, pa mudrici se, znaš, ako ne znaš da se... Ali šta vredi da znaš da se biješ kad dođu njih pet, brate, na oružje, ili uzmu tegovi, znaš, skinu tego 10 kila i zamotaju, ili ga drži u ruku, pa te cepa u glavu, razumiješ. Znači, najbolje bi budeš da ne praviš gluposti, da se uklopiš. Što kaže ono poslovica, ako uz vetar, razumeš,
ono se vrati na tebe. Ovde u Srbiji isto tih nekih stalno bilo ubistava i svega ostalog i na splavovima i ostalo. Ko je to, da li neko kontrolisao sve to? Neko kaže da je služba puštala namerno da se uklanjaju tako međusobno? Pa znaš kako, da ti kažem, pa da, radilo se svašta, dobivala se tu, što kaže, ta zelena svetla, jedno, drugo, sve to, mislim, da, dozvoljavalo se svašta, drugo vreme bilo, nije kao sad, normalno, dozvoljavalo se, pa posle, znaš, nekom kad smetaš, kao i sad, i tako to. Da, baš kad si spomenuo, pokojni Skole, debeli. Ja sam baš, imam neke slike na Facebook, ja sam od njega kupio tog kabrioleta crvenog voza i baš u ono vreme, kad me milicija zaustavi, onda vide čiji auto, znaš, oni bili oni mali stop, znaš, stop ono, i to, i onda ništa, okej, pozdrav, idi dalje. Sad kaki, kad se vide, da izvineš, ko te pita da li si ovaj, onaj, onaj brzo stavljaju. Mislim, okej, ljudi rade svoj posao, ja nemam ništa protiv. Ja poštujem zakon, stavljam pojas, ono, to kaže, svako radi svoj posao. Ali, kaže ti, u ono vreme je bila luda kuća, znači nije se znao ko pije, ko plača. Tako da, bilo je svašta, bilo je svašta. Da li je neko bio, ajde kažemo, da ti je neko bio uzor? U svemu tome što si radio. Znači da kažeš, ne znam, ovaj način, ne znam, onda ljudi pominju Al Caponea, pa ne znam, ovi pominju Tysona, ovi pominju, ne znam, nekog trećeg i tako dalje. Znaš šta, ne mogu da kažem da sam imao ono, kao što ovaj klinac dao izjavu u Mladenovcu, kao, znaš, Kristijan je moj idol, ja sam kao ga ogledan sa njega, pa prvo, Kristijan nije ubica, razumeš, da se ti ogledaš na njega, razumeš. I nisam, ne mogu da kažem da sam imao nekog, što kažeš, nekog idola ili nešto, pa da sam se ogledao, ne. Ja sam imao veliko poštovanje prema Arkanu, Legi, naravno, Kristijanu, ovom, onom, svaka čas, i to. Ali nisam se ogledao na nikog i to, pa ja nisam radio ništa, ono, ja sam se nalazio za pare, borio sam se, radio sam za tebe, idi odnesi to, dovezi to, privezi, tako te stvari, nisam ja sad, Bog zna šta, razumeš. Jesu ljudi malo i kidisali, pucali, ovo ono, kao što su na svakog, to je tako bilo vreme, znaš, ono. I, tako da, eto, tako to, a da nisam imao nikako... Ono što kaže mentor, da, Al Capone, sad da se ja ponašam kao on, ne, ne, to ne. A da li si imao možda neku situaciju, osim one koju si pomenuo, vezano za pucnjavu i ostalo, bilo nekih napada na tebe? Pa jeste, nije, možda, imao sam, da, imao sam neki napada, dobro, to je bilo u Kanadi, ovde je bilo par puta ovde u Srbiji, isto tako to. Šta su radili? Pa, što se tiče toga, pucali, kad sam radio isto to obezbeđenje i to, znaš, ne direktno na mene, ne vezano baš lično na mene, neko da imao protiv, ali kad ja hoću da rešim konflikt, ja i kolege, onda oni, znaš, vade i pucaju i to. Ne baš direktno na mene, ali nalaziš se tu. E, u Kanadi je bilo druga priča, zbog neke tamo konobarice, ne znam šta je bilo, tu je bile neke pretnje, ne mogu sad se setiti, ne znam koje godine, nebitno. Da, i baš to je bilo da li sa Glockom ili nešto, ne znam, mislim Glock 17 je bilo, taj federalni. I zbog neke konobarice, da, bila kao pucljava i to, ali to ništa. Skočili mu iza leđa, pazi koji budala, kako on pucao, ne znam, 2-3 puta, opalio, ovaj mu skoči za leđe i obori ga i uzem i pištu i sve i udario ga u glavu i onaj, ništa, uzem, i tako to. Pa, mislim, budalizam, ne znaš. Bilo da ste pogodili, da si ranjavan ili nožen, da su te ubili? Pa, jesam, evo imam ovde veliko ožiljak ovde, imam tu na stomaku, imam u nozi, tu, srećam se, to bilo, kad su mi izvadili metak, to bila rupa. To je bilo, da, 98. I kad su mi izvadili, sećam se, ta žena uzela beli puder, prah, i napunila i samo uvezela nogu. To je valjda taj antibiotik, puder neki, tad u to vreme. I ništa, ja idem onako malo krivlju, kao, i nastavio sam dalje i tako to.
Je li to ta pucnjava s pirketom? Ne, ne, ne. Ovo je bilo na drugom mjestu. Jel si svaki put znao ko je, ko te napao? Znaš šta, taj napad što je bilo 95. Duce i Pirke, nisam znao da su oni. Posle sam saznao ko je. Jel, to, pazi, to je mrak bio, Kaludžerica i tako to. I nisam znao. Tek posle sam saznao ko i to. E sad, kao što sam rekao malo pre, ne znam da li je taj pokojni Tomislav što je bio vlasnik... Kurjak, kako se... Kurjak, jel mislim da su ga zvali, da. Da, da. On je držao te restorane i to. Sad ne znam da li Arkan njemu naplaćivo reket ili dugovo pare Arkanu pod kamatu i to. I čovjek je rekao, idi uzo. Čovjek je ispoštovao da vam i kovertu sa 15.000 maraka, ja sam dobar 500 maraka meni za što sam uzo. E sad, da li on njih podmetao da urade to ili nije, ili totalno nešto nevezano s tim, ne znam. Ali sam saznao da su oni to uradili, da su pucali. Razumeš? E sad, to ti kažem da... posle sam saznao da ko je bio i tako to. I šta ide posle toga? Je li ide osveta ili... pa, kako ti kažem, nije bilo osvete, nije bilo ništa. Posle, eto, par meseci, kao što ono, vidiš, vidimo su učitelje, sad da, ideš da, po groblju. Da, samo vidiš da su oni tamo. Stalno groblje, groblje, umru ovaj, poginu ovaj, izboli ovog. Mislim, to je bilo, brate, evo, jel, kod mene u Zemun, to je, brate, ludica. Znači, to je... A evo i sad šta se radi. Mislim, kamo li onda je bilo. Tako da, drugo je vreme bilo. Kad krene nožem, evo, kaže, najbolja odbrana od nože je da bežiš glavom bez obzira. Da, da. Ja sam trenirao malo tu krav magu i bio sam skoro u Vršac kod velikog prijatelja Sržan Ratković, što drži taj krav maga i to, pa smo malo nešto radili, on neki seminar i to. I jesam, i to sam učio isto i to, te self-defense i to. Slušaj, nož, pištolj, ja sam pravio neke snimke, oduzimanje pištolja, ono, da. Lomljenje ruke, sve, sve to okej. Okay. Sad kad bi došao neko s pištolj nož, evo ti, brate, novčanik ili koliko imam para, 100 evra, 200, nebitno, evo ti, brate. Ja sada razmišljam, tu ti je 50-50% šanse. Jel nož nije... zezanje. Drugo, pištolj. Čim ti vadiš pištolj na mene? Znači, upotrebi, a ne da ga vadiš pa da mi sad ti tu kao pretiš da mi žele. Znači, ako si ga zvadio, bolje pucaj, brate, jer ću da te ga nabijem u dupe. Znači, to je to. Tako da, normalno. Ja bi tako uradio. Znači, ako je pljačka, evo ti, brate. Da, i to je često ljudi hoće da se junače i onda stradaju. Da. Da, mislim, tu ti je samo jedna greška, mislim, što kaže, jedna šansa i to. Jer od toga nema opravka, znači, retko ko preživi to. Mislim, zavisi da te puca, ali nije uopšte šalan to. Bolje daj pare ili šta god želi, auto, ne bi, razumeš, jer ti sada rizikuješ da će te on puca u nogu, da će te puca u glavu, to otko znaš da će te puca. Da li je lud, da li je drogiran, da li je... Viš ti šta se ovde dešava kod nas? I da li zna gde puca uopšte? Može iz straha da... Može iz straha, kao što... ko beše ono... Pa ovaj u Zadru, što bi on ubio tog od straha. Ili slučajno... Mislim, dešava... Slavnić je on ima. Pa ovaj bre, Zvezdan kako zove. Da, da, Zvezdan Slavnić. On je kriminalac, nije ništa. Nije on nikad ništa. Ali eto, to je dobio koliko? 10 godine, 15. Ne znam. To je, mislim, što kažeš, da li od straha, da li greškom, da li se pogurali, da li ono, i opalio. Znači, mislim, ima tu razlike mnoge. I opet, samo želim da kažem ovo što se izdržavalo. Ja, kao otac, meni su deca mala, 6 godina i 4, 2 devojčice. Ali, pazi, opet, nikad se ne zna, kad oni porastu, kakav je sad sistem uveden kod nas. Sutra će, jel mala 6 godina već zna na fon, Facebook i to ona meni popravlja dete 6 godine. Ja, što kaže, glup sam za to kako da uđem taj email i to. Dete zna, deca bre sad rađuju se s fakultetima. Otkud ja znam, sutra kad poraste, pošto će meni kaže, tata, idem u grad, ne može, pa zove, zašto ti policiju. Naprimer, otkud ja znam za još 10 godina šta će bude. E, ali, roditelji, ja krivim roditelji. Razumeš, meni je žao što se ovo sve izdešavalo, i meni, i Kristijanu, i svima to, jer mi imamo decu. Razumeš, meni je stvarno žao. I opet, ja sam i objavio saučešće porodicima, i javno, i na Facebook, i na TikTok, i sve.
i kao roditelj ženske dece i tako to. Ali ne možeš ti da kriviš nikog za to što se desilo. Ne može. Prvo ima tu u Kini američki filmovi. Što smo dozvolili da gledamo američki film kako se ubivaju, nosi kalašnikov, nosi pištolje, puške, mitraljeze, pa ti kriviš. Ja ne vidu u zadrugu da niko nosi mitraljeze i da se biju puškama, pištoljima. To što se psuju i malo kao šamaraju, šta je to? To ljudi traže, ko u Americi, Jerry Springer, ove, to traže, svađe to. E sad drugo, za, što kažeš, deca što gledaju malo te, šta rade u pokrevetu, pravi to, ta intimnost, neka gospodin šef zabrani malo to, razumijem, privatne stvari, ne mora baš javno to. A što se tiče svađe i psovke i tu da se svađaju, to šta, to je interesantno zanimljivo. I ja nekad gledam to, razumiješ, kad mi dosad. Ali ja ne vidio da niko vadi tamo pištolje, bombe da se biju, pa sad, ej, kriv mi zadruga, kriv mi ono. Pa bre, ukini ti YouTube, bre, pa ukini ti američke filmove. Jer dokle god nismo pustili Ameriku ovde, nismo živeli dobro. Može da priča ko hoće. Da je bila Jugoslavija. Mi smo živjeli kao carevi. A znaš, lepo se živjelo. A šta sad kao... Ali lajte, da ne ulazim u politiku i to. I kako si ti upoznao Kristijana? Pa, ne mogu da se setim kako. Baš, ali, pa, znaš šta, vrtio sam se ja po Beogradu dosta. Ja sam ti ovde kupio kuću 94. 5. uzemno. Tu imam neke lokale i tako to. I tu sam isto, družio se sa svima redom i to. Ne znam koje godine, ali iz 90-ih se znamo. I, mislim, za mene je Kristijan veliki čovjek, prijatelj, brat. Tu sam za njega, ako sluša, pozdrav, brate. Znači, tu nema šta, zna se. Nema šta da se priča više. Zna da smo tu, jedan za drugog i to je amin. Tako da, to je to. Kada si pomenuo to sve što se dešavalo tada, da li je možda porodica tvoja trpela zbog tvog života? Ne. Pošto kažu, eto, takvi ljudi, ne znam, onda je porodica trpi, pa im se rasturi porodica, pa ne znam, žena ga ostavi, ne može više, to je stresan život i tako dalje. Pa nije, znaš šta, ja tad 90-ih nisam bio, nisam bio ženja, nisam imao, što kaže, porodicu, decu i to, ja sam to kasnije, ja sam imao, eto, možda devojku i to, ono, u to vreme, normalno da jesam, živao sam fast life, što kaže, pare, to tad se trošilo marke, to po 300-500 maraka po splavovi, pevao na Marko Bulat u to vreme, razumeš, to pilo se svašta, trošilo se, radilo se svašta, ali da, ne mogu da kažem, pa nisam imao porodicu, nije mogo niko da trpi i to. Ja sam danas tu, sutra tamo, išao, uživo, što kažem. Sad je druga priča, sad sam u godinama, sad, znači, što kaže ono, ja sam se povukao, znači sad, evo ti, juče sam imao incident, bio sam sa devojkom, budućom ženom i tako to, u neki restoran tu na Karaburmi ili na Zvezde, ne mogu se zatim. I dođeš dvojica i neki pijani i ja nosim ovo kučence malo od Kristijana Kros i on nešto počeo da dobacio, znaš. I kao, ili imaš pitbula, ovo, ono, čije ti kuće, ja kažem, tu od Kristijana počeo da kao, baš šta me, baš za, ono, znaš, počeo da psuje. Ja gledam, ona gleda u mene, ja sad gledam, da li da uzem ovu čašu, da li da uzem ono da mu nabijem u glavu, ugrkljam, razumeš, pa vidim gore kamera, znaš, nikako ne valja, znaš, a ne mogu da trpim to, jer ja eksplodiram brzo, razumeš, pa se pomislim ono u stolicu drvenu, da kad bi ga udario, ne te pazi, ne da ja ono, samo da ga naučim na pamet, razumeš, psuje te ovo, te ono, ja sam ovo, znaš, radio ovo ženi i to, mislim, vulgarno, i ja kažem gazdarici tamo, ili ga skloni, ili ću da mu glavu razbijem, šta god uvati, i ono, ja sam išao da promenim neki 50-100 evra, da bi platio da odem. Ona je ostala za taj drugi sto i gazdarica prišla i rekla mu baš, znaš, da se smiri i to. I ona kaže, nemoj, molim te, Dragane, skloni ga, znači, unakazit ću ga, znaš. I ništa, ja platio, otišao, ali čuo sam da on tu kao dolazi, on kao, ja sam tu stalni gost, svađa se tamo s nekim. Tako da ću da svratim kad sam sam, ne sa gospođom, znaš. Da popričam sam, popijemo piće, da popričam malo s njim. A to je neki gost ili... Pa, neki gost, ali budala neka, razumeš.
ništa, ne da se bijem s njim, da mu platim pivo i da popričam da to nije lepo da se ponaša tako. Znaš. I tako da, ima budala, znaš. Ali postali su ljudi baš i dosta da. Naporni, agresivni, evo u saobraćaju isto vidim isto šta se dešava. Pa znaš šta, ja sad dosta i popustam, da budem iskren. Što kaže, i u godinama sam i ne želim probleme ni sa zakonom, ni sa sebe, ni da se zameram. I kad neko vidim, ajde, popio si, ja znam pre kad sam popio, možda uvredim nekog. Ima to, pazim, ne možda bude životinja baš. Ja razumem sve što kaže Kristijan, razumem i ovo, i to. Znači, razumem, ali nemoj da preteruješ, brate. Kad ti čovjek kaže, smiri se, skloni se, i ti dalje uporno, pa čekaj, bre. Razumeš? Znači, i onda posle krivo kad mu neko razbije glavu, kad ga neko izudara, kad neko ovo ono, razumeš? Znači, ali ja isto kažem, koliko puta u saobraćaju, još mi diže prst ovo ono, okej, izvini, brate, znaš, ajde, da se pokorim, znaš, možda žuri negde, čeka ga devojka, ne znam koga čeka, gibanica vruća, nebitno, razumeš? Ima, ali ima neko ko i dalje kao, okej, izvini, brate, on i dalje kidiše na tebe, i ti opet, i dalje, znači, ti mora da postupiš nekako, brate. Pa ne možda pusti da te gazi. Mislim, znaš, ima tu... E, to je to što ja nekim stvarima, ljudima što pričam neke stvari, sve ima sve granice, sve ima svoje... Mislim, znaš, dosta se promenilo. I tako ti kažem, kao što sad to... Mi smo ušli u taj kao prvo, okej, normalno, 21. vek, što kaže, sad snaje piju kafu, sve kore rade, znaš. Više nema to kad meni Čale i Keva su bili zajedno, pobegli jedan drugog u 16 godine, pa zna se baba i deda, to ljudi žive 100 godine, kao, razumeš, sa sela. Sad to nema, bre, sad vidiš ti eks Đorđević, eks Petrović, eks, 20 puta se udavaju žene, razumeš. Viš ti šta se rade ovde? Ne ovde, svugde po svetu. Mislim, ne pričam samo kod nas. Mi smo prihvatili tog džavola tu, Satonu, američku, ne razumeš? Mislim, ja sam živio tamo, ja i ne mogu da volim, jer su prvo naš narod, šta su radili i tako to. Ja to nikad ne mogu da zaboravim, ne razumeš? Tako da, mi smo pod velikom, kako ti kažem, u veliku smo problemu zbog Amerike, ovo što su nam uneli. Veliki problem. Ja to pričam ljudima, oni kažu, ma ti si lut, pa dobro, nekad sam ja lut, šta se dešavalo? Zbog svega toga ukinut je vojni rok, to napravili smo debile, gde ta obaveze, gde je rad, red, da se zna, disciplina, da se ustane u 5 ujutru, da se radi nešto, ako ne radi, nisi zapošljen, radi u kuću, radi, zalevaj baštu, gledaj stoku, radi nešto. Ja ne kažem da ljudi ne rade, ima koji radi, mnogo se muče ljudi ovde. I to. Ja idem, koliko puta sretno mene i Kristijan, joj, Bog vam pomogu, dajte... Sine, neki dinar, ja idem, dam, Kristijan da, kupi hranu, kupi toplu, koliko, mnogo smo ljudi naši pomogli ovde. I onda vidim na Facebook neko pljuje o meni, o njemu i to. Okej, neka pljuje, nema veze, ne može svako da nas voli. Ali, meni je žao šta se dešava ovde kod nas. Iskreno, meni je žao. Jer ja veliki sam patriota. Nisam nacionalista, sam veliki patriota, volim svoju zemlju, volim crkvu, volim pravoslavlje, volim sve to. I onda kad vidim šta strana sila, što kolega, prijatelj, malo pre priča, strane sile, znači Kina, Amerika, razumeš? To su velike sile, razumeš? To što se tiče Kosova, ne znam, tu ne može ništa da se reši. Ovo što se rešava stalno taj sporazum, znači, kad je bilo sad miting, pa sutra dan opozicija. Dva dana kiša pada. Zašto? To Amerika pusta te harpove, te da pada, da bi, razumiješ, ali i dalje ljudi su izašli, razumiješ. Znači, to sve oni kontrolišu, sve. Mislim, nema veze. Misliš, kontrolišu obe strane. Pa, kontrolišu obe strane, razumiješ. Mislim... A kaži mi, evo, radio si sa mnogim poznatim ličnostima. Da. Pomagao si im na nastupima, kao obezbeđenje i ostalo. S kim si bio sve, ajde, kaži nam nešto. Pa ima i sa poznatih pevača, sa glumaca, sa... Ajde, daj nam neka imena. Pa, eto, ima Kemiš Zorica, imam baš neke slike, sam imao ta dugačku kosu, pa sam vezivo rep, to bilo još 90-ih. Pa ima Rade Jorović, pa ima Mirko Kodić, pa ima...
brate, ne se setim sad te pevači i to. Pa od političara nekih koji morao sam da radim sa njima, ali nisam smeo da objavljam jer su, znaš, i to, par njih, nebitno. A, isto, američki sekretar, evo ti ova baba Hazel McCollum, koji mnogi znaju ako gledaju emisiju u Torontu, ona je bila major 40 godine. I direktor unutrašnje posla, koji sam ja radio s njom, imao sam pravo za posjedovanje, za nošenje, tamo u Kanadi, dozvolu, naravno. I ovaj, isto vozač, bodyguard. Ona baba ima, umrla je, čuo sam skoro, 40 godina je bila major, a tad je imala, ne znam, 70 neku godinu. I igrala onaj hokej, ono, znaš, na ledu i to. Znaš, stvarno je bila super žena, znaš. Njoj, pa sam radio za ovaj, Richard Holonsal, on je bio američki sekretar. American State, Secretary of State. Znači, njegov telohranitelj, njega ženu i dete vozimo, 10 automobila idu, znači, crne tablice diplomatske, razumiješ? Ja, šef obezbeđenja. Tako da, bilo je dosta, radio se svašta. A sa ovim pevačima što si pomenuo, kako je to? Posao ti pevačima pratiš dobro. Ili... Pa da, pratim kad uđu po šator ili u diskoteku, na primer, kao što, kako ti kažem, on ulazi, kao što Darko Lazić ulazi, ti izdrži za njim i onda oni, znaš, muzika, svetla najavljuju i tako to. Sa pevačima je uvijek dobro, jer tu uzmeš po 500 evra, na primer, za veče, za taj, ovaj, slavlje to, da li svadba, da li krštenje, da li nebitno, tu ti plaćno sve, tu jedeš, piješ, sediš, znaš, ili znaš šta je tu pojnta? Kad su ljudi pijani, gosti, tako to će da dođe ga grli, da ga se slika, znaš, on peva i ta ti njega grliš da ne znaš i to. Isto kao ceca, ono te ne voli. Znači, ako on ili ona kaže, može da stane pored mene da slika, okej. Ako ne, ti si, znači, tu dužan, znaš, samo da staviš ruku i da skloniš i to. A ima, desi se, kad ne daš, on se ljuti, šta ti, očekaj, bre, druže, skloniš ga, izvedeš ga napolje, malo popričate, razumeš, ne može to tako ponašanje. Ne kažem ja da se on bije, da to, ne. Jer čovjek je popio, došao na veselje, znači, objasniš, druže, tu smo, znači, pitat ćemo ako može slika, ako može, nebitno, razumeš, znači, lepo. Opet, ja kažem, protiv to nasilje, protiv agresivnost, ne znači da si, ako si ti neki nešto bio, pa sad to ponašanje, ne. Znači, to ja celo vreme pričam. Ali drugi urade taj, što kaže, kontranapade, razumeš? I onda mora da čovjek reagira. Tako da, to ti je to. Da, ba, bilo dosta poznate imena, ne mogu se setim, pa ja to 25 godina radim, tako da sam i više... I kako je, eto, na primjer, pomenuo si Cecu, kako je to onda ići sa njom negde? Pa, ipak je ona Cecom, jedna od najvećih zvezda. Jasno, Ceca je kraljica. I pa, tu ima izazova sigurno, ne samo ajde ljudi koji, ne da neko možda želi da naudi, nego čisto ti ljudi koji su fanovi pa hoće da se proguraju da, i ostalo. Jeste, pa sa Cecom je super, ovaj, ona, kako ti kažem, Zvonko Grujić, on je menadžer koji vodi te pevače, ba sam nešto skoro pisao, ako ima još nešto da se malo radi i to, sa bilo kojim pevačima, i čekam da mi javi i tako to. Uglavnom, znaš šta, sa pevačima kad radiš, da li bilo s kim, ako je koncert ili tezga ili to, svirka i to, nije, ovaj, kako se kaže, nema ti problema, znaš. Obično na svadbi, svadba je svadba, neće niko da desi se neko popije, previše oni ga sklone, sedi, popi kafu ili idi leži, razumeš. Na svadbi ne. Tako da, mislim, dobro, može se desi svašta, ali nisam imao nikad taj... Nisi imao da maltretiraju ne, muziku? Diskoteke je već druga, na primjer, po splavovi... Da se tu dešava? Po, splavovima tu, da će se probleme tuča, mada sad, malo u zadnje vreme, nisam bio skoro, niti da radim, niti ništa, sad vidim da se malo tu promenilo, ne znam iz kog razloga, pa valjda onaj splav, ne znam čiji, potonuo, šta je bilo. Da, da. Prepunjen bio, pa potonuo dole. To kod mene tamo. Da, da, za novu godinu za što je bilo. Da, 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 i brate ga rokli koliko, 1000 ljudi, 2 koliko. Tako da, ali da, mada da ja ne bih radio po splavu, jer tu, ne znam koliko, 25, 30, 40 evra plaćaju, razumeš, to je baš ovaj... I šta rade oni, na primjer, kad napravi, on neki, neko napravi problem, šta radiš, izvedeš ga? Pa ništa, priđeš mu i kažeš, ajde, mora da izađeš i to je to, znaš. Ili započne neka tuča velika, pa, kako to rešavaš, kad ih ima 20 da se tuku? Da, da, dešava se te masovne tuče. Pa, znaš šta, obično, kad bude na prvoj situaciji, obično se desi zbog momka, devojke, on došao sa
bivšu ili ova sa bivšim ili tako to, pa tu te, obično su te, to je naj, ili neko dobacivanje. Znaš, riba sedi sa tamo, ovaj namiguje, barije, muvaje, razumeš, i onda tu šta ti ovo, znaš, moju devojku i to. I onda tako ispadne konflikt. E sad, ja uvek sam radio to profesionalno, znači priđem, kažem, slušaj, brate, gazda je rekao tako, to ne može, to znači mora da napustiš, popije pića, plati, idi, znači lepo ko, znaš. I obično to je okej. Okay. E sad, ako vam baš previše pijan, da ne idem sam, prvo šta ja radim, izvidim situaciju, sa kim je. Ako su njih 10-20, onda ja javim tamo na Motorolu da budu njih 4-5, tako da bi, znaš, ako ispadne gužva, da, ono, znaš, jer obično hoće da uzmu flašu, ovo, ono, da te cepne, da te izbode, ili nebitno kako. E, u toj situaciji. Ali, kako vidimo, ovaj, znaš, to, ima i sad dosta te security, to se rešava i tako to. Baš kod Kristijana na emisiji sam pričao kad sam dobio tu flašu vode, imam velik ožiljak preko glave sa punu pivsku flašu. Znaš, to mi se tamo desilo preko. Nisam pao, nisam ništa, samo vidim teče nešto i vidim krv samo teče dole, znaš. I eto, to mi se jedino desilo. To. I znači, da, ajde. Dobio sam jedan put udarac, baš ja kažem, Kristijana, ko mi udario? Kaže, eno ona, da ne pričam, da. I on nije došao mi u lice, već mučki udario i pobegao. Sa strane? Pa mučki, znaš, to je ono jajarsko. A šta je to, u gužvi nekoj bilo? Pa da, splavo, nešto. Ne, ovako nešto. Da. Razumeš, bilo neka raspravka i tako da, razumeš, pa dobro. Sve je okej, to smo pričali, rešeno i tako da. A to sa leđa, kako je bilo flašao? Pa ja dok sam se tukao ovo, ono, kako ti kažemo, tu masovnu kao tuču razvađivo i to, bio jedan Adis Bosanac, ima ga isto preko donje, ne veći najvišli čovjek, on je u Torontu tamo, Bosanac, radio sa mnom obezbeđenje. Ima ga 2,5 metra, 2,20, ne znam, krupan. I ovaj, on radi, ja i on smo većinom radili zajedno. I, znaš, pazi, on nije trenirao ništa, ali je jak fizički i pa ono, znaš, ono, seljački, ono, kao vesel. Da. Daj Bože, kad te udari, on te ubije na mesto, jer je sa brda, sa sela, razumeš, ono, ali je jak. Znaš, on ne mora ni da trenira ništa, ima ga, brate, on kad te uzme, on bi uzeo nekog crnca i bacio tamo kroz šank, razvalio i to kroz šank i kroz zid, razglavio sve, otišao u drugu sobu tamo. To ne mogu zaboraviti nikad. I, ovaj, baš je tad bilo kad sam sa njim radio, kad sam dobio tu flašu u glavu, malo, mislim, pazi, pivska flaša, znaš kako je tvrda, još puna, brate. Tako da, eto, to je bilo davno i da, to ne mogu da zaboravim. Ali da, sad, znaš, to je, pazi, to ja ti pričam kad je to sve bilo pred 10 godina i to. Znaš, sad, verovatno, drugačije, ja kad bi sad nešto, možda, ko zna šta sad, već 50, sad će 1 godina. Sad, ja sam se sad povukao u miran život, hoću da držim neke lokale, restoran i tako, eto. Ali se dešavalo da ti neko, kad ga izbaciš iz diskoteke, da ti zapreti, sad ću ja da dođem, pa ćeš ti da vidiš, i tako dalje? Pa jeste, par puta, tako neki klinci, ali, mislim, tamo, ne ovde, znaš, tamo, da, ali, ne, nije ništa se dešavalo, kao, doći ću, psuju, vređaju, prete, ali odu i verovatno da se smirio, da li zaboravio, da li, ne znam. Ali bilo je par puta, da. I šta je onda najvažnije? Dakle, te ljude odvojiti od ostalih da ne bi došlo do lančane reakcije? Pa ne, pazi, mi njega izbacimo ili njega i njegovu ekipu, društvo i to. Onda, znaš, dok ih izbacujemo, oni kao laju, znaš, sad ću da dođem, sad ću ovo, znaš, ma okej, okay, idi, brate, razumeš. I onda odu i ne vrate se, razumeš. A šta je to, ima, samo da ga izbaciš iz kluba i... Da, i ne može ulaz, već je. Dvojica stoje ovoliki na vratima i ja kažem, ove ne puste. Napolje, dobiju šut u dupe i napolje. Ali ima, koji ludak će da dođe, ide po ono, brate, i vrati se. Može svašta, jer pazi, u Americi se svašta dešava. Da. Si gleda, onaj dođe i rrr. Mislim, ima bolesnika, ima svašta. Znaš, ali hvala Bogu, meni se još nije to desilo. Evo, tu sam, što kaže, zvali da izjavljuju saočešće i meni i Kristijanu. Hvala Bogu, živi smo, tako da, eto, tu sam i to je to. Imao si neke sportske uspehe, takođe? Pa jesam, bojao sam se, što kaže, ceo život sportom. Sad nisam u zadnje vreme, zbog sada, eto, posla, tamo ovamo trčim, tu mi ta devojka došla iz Austrije, iz Beča, ovaj,
Sanja. Tako da sam, jurim neke druge stvari, tako to da nisam, ali krenut ću polako za sebe, čisto za zdravlje, ili imam preko 120 kila da bi malo za sebe, za zdravlje i to. Ipak sport je sport i predlažem da sva deca idu na sport, pogotovo meni čerkica 6 godine, eto, voli kickboks, znači gde god ja idem po tim, cela Srbija me zna od svi ovi što drže klubovi, znači Dragan Dimić, Dimke, Marinković iz Voždovca, Crvena zvezda, Boske, da god odem, oni svi, evo i na Facebook svi me znaju, Luka Parlov, moj veliki prijatelj, ne znam da li je gostov kod vas, od Mate. Znači, sa svima sam prijatelj, znači svaka manifestacija, zlatna rukavica, ja sam učestvovao i slikanje i druženje, sve to dobri ljudi i tako to. Svi me znaju, znači, po celoj Srbiji. I ja opet kažem, znači, dajte decu na sport, da li je to karate, da li je fudbal, da li je tenis, da li je nebitno šta. Ako nećete boks, smatrate to je agresivno, dete će dobije potres, ovo, okej, dajte neki igra fudbal, dajte mu, znači, ti moraš da pustiš dete da nešto radi, ne možda, je bolje to ili da se bavi lošim stvarima. Šta je kod nas sad? Droga, prostitucija. Znači, evo ti, udate žene, bre, mlade, razvedene, ovake, to ne daj ti Bože šta se radi. Sramota, žalnost za našu zemlju. Tako da bolje da ne pričam dalje sve što. U tom celom svetu koji si video, dakle, i sa ove i sa one strane, jel se čovek pokaje nekad da kaže šta mi je sve ovo trebalo? Pa, da se ponovo rodim, ne bih istim putem išao i tako dalje. Pa znaš kako, ima ko se kaje. Ja, da ti kažem, neke stvari da, a neke, a većinom ne. Jer, pazi, ja nisam ništa radio loše da sam nekog povredio, da sam nekom loše, znaš, da kažem, da mi kune decu ili ono, ne. Jer ako nisam nekog pomogao, nisam ga ni odmogao. A neke stvari što sam radio, radio sam, to bi zaradio pare. Znači, nisam, kako ti kažeš, da sam tebe povredio ili nju ili ovog, onog, pa da, znaš, ono. Ako sam radio, radio sam nešto tamo, tako to. Što kažeš, nisam od sirotinje, dirnik sirotinje, po sirotinju sam pomagao, razumiješ? Tako da, smatram da ne, nema šta da se kajem, znam da nisam loše uradio nikom, nažao i ne. Ali imaš neprijatelje? Pa sad trenutno imam par njih, da, što sam se zamerio. U stvari, ne lično zbog mene, već zbog Kristijana. Mogu da kažem, neću da spominjem imena, zna se, nebitno, što sam uz njega i to, vjerojatno i Kiki moj sluša, zna da sam tu i tako to. Taj čovjek bi meni mnogo pomogao, hvala mu. Veliki čovjek, gospodin, za mene barem, ko smatra da nije, okej. I tako to. Tu sam uz njega, zna se, da sam uz njega i tako to. Kome smeta, nije problem. A ima neki drugi što nešto je meni lično uradio. Pa eto, to je to. A da li neko možda je pokušao da ti priđe, na primer, da pokuša preko tebe da naudi, ne znam, nekom tvom prijatelju ili tako nešto? Pa ne. Nema potrebe, pa ne znam kome šta. Da kaže, ajde ti se njega odrekni kao prijatelja, ja ću ti učiniti to i to i tako dalje. Ne, ne, prvo to ti je jajarenje, to ti je prodaja, to ti je izdaja. Jel ima takvih? Kako da ne? Kako da ne? Pa ja da sam, pa to je super pitanje, da sam ja to radio u ono vreme, pa ja ne bi bio sad danas ovde. To je i održalo to, to je to što sada danas nema. Sada tvoj rođeni će te prodati. Familija, brat, žena, ovaj, sin, kum, viš ti šta se radi, to ne zna se ko pije, ko plaća. A u ono vreme jeste bilo izdaje, isto bilo to, ali opet je postavilo ono što kaže brat za brata, znaš. Tako da, ja ne, lično ne, možda nima neko ko bio, ne. Rađe ću jedan krompir suv, ili hleb suv, nebitno, ali ne. Znači, neki kodeksi moraju da se poštuju uvek i to je to. Pa, moraju da se poštuju, jer, mislim, smatram, ima koji su poštovali kodeksi pa su nastradali.
A to su bile druge priče i druge, tako, ne da ne ulazimo to, zbog čega, šta, kako, ko, ali, da, kodeks, treba da se poštuje kodeks. Da. A to izdaje i prodaje. Ja smatram da svaki ko je drukar, to nije čovek. Pomenuli smo Arkana na početku razgovora, šta misliš, šta je njemu u stvari bilo ono što mu je došlo od glave? E pa sad, to su baro velike, teške reči. Da li to možda da se zamerio nekom ili je previše, ne. Previše se uzdigao ili... Ma ne, ne verujem da se, pa dobro, ne verujem da se zamerio, imao verovatno i on neprijatelje kao što svi mi imamo. Druga stvar, Arkana zna se koga stavio i tako to. A, mislim, ne želim da ulazim u tu priču sad. To je sad velika priča za njega. Za mene je bio Jack, gospodin čovek, i on... Slušaj, dok si valjao, bio pomogao, učinio, radio šta si radio, mislim, i tako to. Znaš, ono, kad više ne valjaš, ono. A da li si imao ponude ti, direktno, na primjer, od službe, da kažu, ajde, ti si prošao svašta, imaš dobre veze i pa, preko i ostalo, jel bih hteo da uradiš nešto? Pa ne, nisam, ne mogu da kažem da jesam, nisam direktno od službe, možda bi mogao preko tad, to vreme, preko veze i tako to, ali direktno nisam. Nisam, jer posle sam ja malo išao preko Frankfurt, München, Kanada, Amerika, zbog drugih stvari. Nisam baš teo mnogo duboko da se uključim, znaš. Tako da... Bilo je tu, ima tu, ne bi se teo u tome da ulazim. Jel može čovjek da izađe iz toga, onda, ako bi ušao u takvo kolo? Pa ne znam, da ti kažem, to su malo sad teške stvari. Pa eto, vidiš kako, veliki ljudi gde su, tako da, teška pitanja. Ti si u Zemunu, bilo je pre 20. godina doba tog zemunskog klana, on je pao otprilike pre 20 godina. Kako se živelo onda u to vreme? Jesi imao kontakte s njima? Pa, kako, znao sam svi, pa tu, Dušan Spasojević, pa ja sam ti tu u Zemunu, ima sad isto tu ljudi koji su živi i tako to, isto kuće velike, žive ljudi, normalno porodični i tako to. A, da, pa znao sam svi, ono što kaže, ne bi sad o tome da tu nešto komentarišem i tako to, to je bilo pa prošlo, ali, znaš šta, sad uglavnom, mi koji smo sad u godinama, sad većinom svi su se sad kao nešto povukli, drže restorane, lokale, porodica, znaš, ovo. Kroz su sad ušli legalne tokove. Pa da, da, eto ti, kao Kristijan, kao i tako to. Jel, što kaže, znaš, nismo ni mi mladi, otkud ja sad znam da ću da izađem napolje, eto ti klipa, dete, pa vidiš šta je uradio čovjek, dete. Razumiš? Otkud ti znaš šta će sad starije da uradi? Da, ili neko da se dokaže, da kaže, ovog sam ja skinuo i to je to. Znaš, sad ima to mnogo to što kažu oni kompleksaši, ovakina, i koji su psihički poremećeni. Znači, koji je na lekovi, na terapije, na ne znam na šta, te metadone, na nebitno, ili iz nekog razloga, ne znam bre, to pre nije bilo kod nas. Ono vreme, pre 25 godina. Bilo je, na primjer, što oni zovu homoseksualac, peder, gej i ovo ono. Bilo se krilo. Sad idu javno iz ulicu. Vode dete od 5 godina. Pa ja moju čerkucu, dve čerkice, učim da znaju kickboks, da treniraju, da ne gledaju te stvari. A vode ti dete od 5 godina da drži zastave, one šarene, one, kako se zove, njihove, da idu na te parade. Mislim, ne znam, brate, ne želim da vređam nikog, svako ima svoj život. Znam koji su i te geji i tako što vole jedno i drugo ljudi, te muško, žensko, nebitno. Nemam ništa protiv lično, ali nisam za to. Znaš, ja gledam na Facebook neki muškarac obučen kao žena sa neke perike, ono piše mi, što si lep, na mišića, ono kao sviđa, gde mene nađe čoveče, ja sam grub, mani mene, nisam u toj priči. Kao pa da se vidimo, baš to nemam, vidit ću te bre, mani bre, ću ti zubi izbijem.
Razumiješ, nađi nekog tamo, ono. I to ti kažem, mislim, kako je vreme postalo, ali nije to samo kod nas, to ti je svugde. Ali mi, eto, smo dopustili da ta Amerika, jer gde god Amerika umeša prste, ubaci njihovo tu amerikanizam, demokratije, to, to više povratka nema. Više ovde, nikad ne može da bude povratka. Može samo da bude gore. To ne može da bude nikad bolje. Jer mi smo navikli na taj, vidiš, kao, na primer, u Koreju. Oni možda pljuju ovoga njihovog, ovaj, komunizam, ovo ono, ali on drži. Amerika možda sere kao, e, mi se ne plaše, oni imaju cvik-cvik, razumeš? Kad bi Amerika ušla u tu, da rasparčaju, ok, South Korea, nešto drugo, ali North Korea, dokle god, gde god Amerika uđe, tu više ne može. Oni prosipaju taj prah, taj otup. Brate, kad su nas bombardovali, 7% su, nisu smeli kao na Hirošimo i Saganaki da nas, ono, da bace te nuklearne bombe. Već šta su radi? 7% su bacali to. Viš ti, posle 20 i nešto godine, polako, svaki treći čovjek, rak, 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 rak. To. Drugo. Postignu da za tu zemlju. Pa su ukinuli vojni rok. Pa su ubacili taj američki sistem. Pa su napravili debile, pa sve to. I šta se, da, šta se. I onda ti kažeš, ja sam kriv, Kristijan kriv, ovaj kriv. Ko je bre kriv, bre? Pa Amerika bre sve to. To je njima bilo u cilj pre bombardovanja, pre rata, pre to. Razumeš? Da, polako sve to. Razumeš? To je sve isplanirano. Da se pravoslavlje, da se srpsko pleme uništi. Sve to. Razumeš? To je tako napravljeno to. I tu više povratka nema. To ti je kao čovjek kad krene na heroin. Tu više kraja nema. Ti kad vidiš na to, to, ti će da možda prestaneš 6 meseci, godinu, 2, 3, opet će da, jel to, ajde drugo što uzimaš, ali ovo, to ti isto. I šta su veli drugo. Eto, svaki čovjek, viš, navuče. Traži pare, traži ono, kradu, ubio, viš da sin ubio majku sa poklopac od, ovo bre, od šakte. Beton, ubio smrsko glavu. Za 1000 dinara da bi kupio fiksu, za ona. Pa bre, na šta smo mi spali, čoveče? Kad je to bilo? Bilo je droge, bilo je sve pred 20 godine, 30, uvek je bilo droge. Ali se krilo, sramota, sad idu javno, pričaju, uhvale se, dive se. I mi ne valjamo što smo mi kao bili nekad ovo, ono, i mi smo kao loši ljudi. Dajte, bre, ljudi, mislim, da budemo iskreni, ajmo, kogod sluša, neka sluša, da budemo iskreni, malo da imamo realnost, da kažemo, čekaj, bre, nije ovako, ovako. Ali ne može, mi smo takav narod, koga god da postavimo, i njega će da izgustiramo. Koga god da postavimo tu na čelo, da li predsednik, da li ono, valja će nam džabu, posle i tog čoveka izgustiramo. Ili ne mora da bude na vladi. Znači, u bilo čemu, mi smo takav prezasičen narod, da nama niko ne valja. Mi sad jedemo i pijemo sutra ili posle, ili sutra gledamo jedan drugog da lomimo vrat. Takav smo narod. Znači, tu sami sebi ne mislimo dobro. Evo, otac i dve ćerke, kako danas vaspitavati žensko dete u ovakvom dobu, gde se zapravo za uspešne žene kod mladih, ne naravno svih, ali kod mnogih mladih se smatraju one koje se zapravo bave najstarijim zanatom. A predstavljaju se kao da su neke instruktorke fitnessa i ne znam nija čega, pa su u najskupnim hotelima. Pa evo kako da ti kažem, velika je obaveza sa, što kažu ono, mala deca, mala briga, velika deca, velika briga, to jeste, to da. Jeste teško, pa mislim, ne samo kod mene i to, situacija, da počnemo od drugih ljudi, prvo situacija ovde kod nas je mnogo skupa. Jel, naprimer, još ako imaš malo dete što piju te baby lak i te prah, to je, onda nije bilo, ja sam kad sam se rodio, 72. godine, bile su bolnice, bilo sve normalno. Ja sam se rodio u kući, u selu, na fotelji. Znači, bile babica, ajde ugrej vruću vodu na Smederevca, seči pupak, pa šta mi fali? 51. godina, nikad nisam bio u bolnicu da ležim za... Ne znam zašto, nikad. Hvala Bogu, još nisam bio ni na pregled. Da li imam pritisak, da li imam taj holesterol, ništa. 1-2 kila pečenja, ja i Kristijan kad sednemo u Horgoš, po 2 kila pečenja. Zdravi sam. E sad ova deca... Kad se Tanja porodila sa malu, došla ta iz bolnice, ta patronažna sestra, kada zove, ona ima bre 18 godina, 19. Znaš, ona priča, ej, treba ovo, čekaj bre, želeo ti bre 50 evra, idi kući, piši tamo i čao. Znaš, tam i tu svaki dan dolaziš, ceo dan me smaraš, znaš. I
I to ti kažem, sad vidiš, sve su, znači sve taj sistem to, teško je da sad decu, mala briga, deca treba, znači te bebi lakovi, treba ovo ono, pa treba da ide dete u vrtić, pa treba dete, znaš, prvi razred u školu, to kako ide ovde kod nas, i to, teško je, znaš, mislim, meni je druga situacija, jer ja malo radim to, malo to, i tako da, znaš, što se tiče financije, snalazim se, ono, ali neko ko radi, na primjer, za 50, 60, 70 hiljade platu, pa dok plati stan, ako nema kuću ili stan, kao ja, na primjer, svoje kuće, dve, tri, nebitno, on mora plati 500 evra ili 300 evra i ostane mu još 300, na primjer, ili 200 za hranu. A za muža, ženu i dvoje dece, ili jedno dete. Znaš, ja odem bre u sunce, kupim jednu kesu, šta smo uzeli, dva hleba, jaja, kutiju cigare, mleko, jedna kesa, 3500 dinara. Šta to, pa ja pojem karton jaja sam, 10 komada za doručak, šta to, nema ništa. Ne znaš, šta će to? A to ti kažem, znači, nema, brate, teško je, da je teško, teško, da mi je žao i sebe i drugi ljudi, jeste mi žao. Zašto da dođe do ovog problema? Ja sam iskren, mislim, a ovaj, daj Bože, opet, daj Bože da će da bude bolje za sve. Mislim, želim da bude dobro svima nama, jer ja sam tu, tu mi deca i tako to, ovaj, vidjet ćemo kako će bude, ali da je teška situacija, nije samo kod nas, znači, ne mojme shvatiti problem, nije samo kod nas ovde, u svetu je cela kriza ekonomska, znači, to je ta globalna, što kažu, economical crisis i tako to, ovaj, sad, da li će da bude bolje, da li će da ide na bolje, da li će da bude gore, ja kako iz moje te mozga, iz filozofije, ja mislim da će da bude malo gore, ovaj, i sledeće godine će da bude još ono gore, da će ljudi da baš ono, pa evo ti gledam neke strane firme, ovi investitori što su došli tu da, firme, već povlače se, izlaze, ne znam iz kog razloga, sad da li to bilo nešto? Možda po nečim naređenju. Pa nešto, da, to je, tako da, koliko, znači, iz ove firme, na primjer, što su 500 radnika, 300 su već otpušteni, znaš, pazi ti, ali imaš račune, stan, hrana, dete, razumiješ, pazi, to su male stvari, bre, to su, to je, možda im istekle subvencije, pa... Pa, to, ne znam, da li isteklo šta, ali nije dobro, ne ide na dobro. To mogu da kažem da nije dano dobro, ali eto, nadam se da će da bude bolje, daj Bož da bude bolje, jer greota za naš narod, razumeš, lepo se živi u Srbiji, Srbija je majka. Znači, ja koji sam proveo tolike godine i na papiru i ovako i onako i obišao celo svet, Srbija, Beograd je majka. Znači, kakva bre Amerika, bre, tamo su robovi, bre, mi smo robovi bili tamo. Jeste da ti daju, korvete, avione, kamione, sve, ali sve sine kredit. Ne platiš, dođe ti šerif za pleni. Ma ti spavaš, sutra ustaneš, nema mi korvete ispred, ili Ferrari, ili nebitno što. Samo odnese. Uzve banka i odnese. Razumeš? I koji ti to život? Ovde, lepo si obučen, dobar auto, džip ili auto, skroman, nebitno. Dobra riba, izlaziš, uživaš, jedeš, piješ. Razumeš, radiš nešto, mora da radiš nešto, držiš neku pizzeriju, neki lokalčić, nešto, ili radiš u firmu, ili nešto, no 100 puta se lepše živio. Ja zato sam se vratio, meni je lepo, jer volim naš narod i to, što ću sa Amerikanci da se, koji nas bombardali, ja s njima da drugim, koji će mi žao, sedim, brate, ovde, tu, pa makar jeo krompir, pržen, pečen, kuvan, tu ću, bre, da crknem. E, neke stvari... Da li me nerviraju ili ne, ali nigde nije cveće, ne može sad ti, evo, ruka me svrbi, vadiš neke pare da padnu. Tako da, ovaj, eto, za sad je tako, tu sam i ovaj, vidjet ćemo kako će da bude u buduće. Hvala ti, Dragane, što si bio naš gost, evo, videli smo se, upoznali, čuli deo tvoje priče. I ono što je bitno, dakle, uopšte nema nikakvog isticanja kao pozitivno bilo čega, sve što je ružno što si prošao, ti nisi hteo zapravo ni da opisuješ, ni da ulaziš u detalje, nego si gledao baš da govoriš o nekim pozitivnim stvarima. Jeste, jeste. Pa, da ti kažem, znaš,
Nisam baš teo nešto mnogo baš da detaljišem i tu iz nekih drugih razloga, ali okej, vidjet ću, možda ću drugom prilikom, ako se sretnu vam, malo više da je to. Ali eto, hvala vam što ste me pozvali na emisiju, drago mi je što sam ovog upoznao i eto, to je od mene, od srca, hvala vam. Hvala ti, hvala vam, poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.